Gospodine Aleksiću, nisam čuo šta ste rekli igračima, ali bi baš bilo interesantno da nam kažete koja je bila poruka na kraju ovog treninga. Ne, da je od cele nedelje poruka praktično ista, nema opuštanja, tako da i kad vidim bilo kakvo opuštanje na treningu, a danas je opuštanje bilo u tom smislu što su mogli mnogo angažovaniji da budu kod završnice, upravo je trening pripremljen zbog toga da bi se dalo što više golova da proradimo sa te strane. Tako da je to bila neka poruka, ali to je poruka cele nedelje. Opuštanja nikako, jer bit će i nekih favorita koji će se opeći upravo protiv nekih, nazovi, slabijih ekipa koje im dolaze u goste. Mi to sebi ne smemo da dozvolimo i to je ono što potenciram čitave nedelje. Ja bih rekao da si im ovo govorili imajući u vidu brojne prilike koje su propuštene u Svilajncu, recimo. Tačno tako. Otprilike se ista situacija ponavlja na nekim treninzima gde verovatno oni misle ne moram da dam gol na treningu, mogu da ga dam na utakmici, ali mora prvo ovde da se da, pa kasnije tamo gde se to broji, gde je važnije. Svi igrači koji su vam potrebni su ovde. Cobi Stojković ima pravo tek iduće nedelje, svi ostali i Novajlije takođe. Novajlije stiču pravo, mislim da je to što se administracije tiče sve u redu sa njima, tako da svi konkurišu, mada da kažem sad konkurišu za sastav tima, mi znamo tim, nema razloga da nešto posebno menjamo u odnosu na prvo kolo, ali će svakako publika moći da vidi i Novajlije na ovoj utakmici. Bojan Stojković i mladi, ne znam koliko ima godina, ali je mlad igrač, Milan Gajić stiču pravo i bit će to prilika, pretpostavljam, da dobiju neku minutažu, makar da ih predstavimo. Uglavnom, predstavljanja radi da, a to su sve, ja sam i rekao više puta, mi sada na štoperskim linijama imamo tri izvanredna igrača, svako od njih je u vrhu ovog ranga takmičenja, neke ćemo igrati sa svom trojicom, neke će utakmice igrati dvojica od njih trojice, oni su spremni na to, znaju da je to profesionalizam i da moraju jedan drugom da pomažu da bi čitava ekipa bila što bolja. Ja sam na portalu napisao da dolazi Piroćanac Branko Mihajlović, s obzirom da je jedan deo života i porodičnog i sportskog proveo ovde. Pretpostavljam da on zna Radničke, da je možda dobio informacije posle meča u Svilajncu, ali šta vi znate o Kopaoniku, ako je uopšte potrebno, s obzirom da se igra na svom terenu, ulaziti u neke dublje analize? Mislim da nismo mogli da imam, odnosno ja nisam mogao da imam informacije neke koje bi lično ja video, tako da sve što se tiče njih imamo samo iz nekih trećih i četvrtih izvora. Bili su u nekim organizacionim problemima, prevazišli su to, nisu imali sjajan start, odigrali su nerešeno na svom terenu. Verovatno to nije Kopaonik iz nekih vremena od pre 3-4 godine, ali kažem ponovo, ne smemo se opuštati jer je ujednačena liga. Radnički sebi ne sme da dozvoli luksuz da ovde igra opušteno i da ima problema sa takvim ekipama. Mi smo konstatovali, to se vidi i ovde, da vlada red i mir, da Radnički gleda sebe i da ide korak po korak. U ovom trenutku najvažniji je Kopaonik. Upravo tako. Ovo pa onda dalje svaka posebno, svaka naredna. Na kraju, sa srećom. Hvala vam.